Ja sam mogu da driblam koliko hoćeš tamo, ali ja znam u mojoj glavi gde je otišao Bora Kostić. I mogu na pamet da dodam loptu. Dobro, oni se bla bla bla, to je onako Zvezda Republike, čak i novinari su to više, šta ja znam, podizali taj duel između njih dvoje bez obzira što nije bilo baš tako, jel? Poštovali su jedan drugog, jel? To je bilo najsimpatičnije da sam ja uvek stajao u sredini između te dvojice. Bora visok, ja onako, a ja sam bio višlji od Čekija, tako da sam stajao ja u sredini, s leve strane jedan sasvim mali, ali najveći fudbaler na svetu, a s desne strane jedan najvišlji i najjači fudbaler na svetu. To je bio ovako jedan cirkus, ali je bio simpatičan cirkus. To su bila dva velika asa, ali svaki na svoj način i svaki sa svojim kvalitetom različite. Vi po kvalitetu i igračkom kvalitetu i po mentalitetu i po čemu god hoćete, to su potpuno ovako dva sveta. Oni jesu se dosta na terenu ovako sporazumevali, igrali odlično, bila Čuna leva strana, igrao je Šeki po levoj strani i Bora igrao levu polutku, ali bez obzira kad je Šek igrao i po desnoj strani kao desna polutka, imao je izuzetno dobru saradnju i sa Borom Kostićem, razumete. To je bilo vrlo interesantno, možda su mnogi pomislili da taj tandem neće nikada možda niko moći da uklopi to i bila je suša suprotnost. Šeki je znao tačno Bori one lopte koje su mu potrebne. Bori da li da dati loptu dubinu, da li da mu date da ima dosta prostora da može da prođe, ali bio takva konstitucija. Mislim da je Bora Kostić bez konkurencije naš najbolji igrač i to sam zaboravio sad da kažem da je Bora Kostić 57. do 60. godine sam doveo doneo Crvenoj zvezdi dva prvenstva i jedan kup. Nije mu niko trebao. Jer dosta su Boru zafrkavali da mu ja nameštam golove i da je, međutim, on je tad bio pojam. I sećam se da me vrlo vreno dve, tri godine, jeli legendu, jer se sećaš ti kad si mi namestio onaj gosa 40 metara što sam dao, tako da je bio je jako duhovit. On je imao onaj šut iz daljine koji im je davao golove i svi znaju da je dao gol, da će dati gol, da svi oni zidovi i sve one prepreke između neće ništa značiti. On je nameštao loptu i davao golove. Tako da, skoro redovno. Ja sam ga pitao, kasnije sam ga upoznao, pa sam pitao, pa dobro, kako je ono bilo moguće. I on je rekao kako je to negde u Južnoj Americi za vreme zvezdine turneje video kod nekoga koji je bio takav topđija i da je nogu odvalio vežbajući taj udarac. Thank you.